Evo, dragi mi ljubavci, ja sam se naučio pameti. Sad više ne stavljam mnogo vode, nego para pod parom da bude i to je to. A ne smije mnogo da bude jaka vatra i evo kupu spremam, dole ima suvo meso, dinsta luka, šangarepa. Baš fino izgleda, pod parom. Eto, to je to. Kali kitchen. Kupu spremam za sutra, za ručak.